Znači, sletela sam prvo pitanje gde je sarma. Koliko su ti duge noge? Sad ćemo da izmerimo. Pomozi mi. Evo, ja vučem. Čekaj, pa gde si digla to? Niže. 113 do pete. 113 do pete. Eto, toliko. Kada vidite ovu plavokosu i dugonogu lepoticu, pa još saznate da je iz Pančeva i da se preziva Babić, odmah prvo pomislite na pevačicu Sneki. Međutim, ne, Helen nije sestričina estradne zvezde Sneki Babić. Na trenutak mi je to bilo jako simpatično i smešno, zato što sam kao mala bila njen veliki fan. Obe potičemo iz istog grada, čak i iz iste ulice, i to je jako, jako smešno. Ali definitivno samo nas ime deli i ja verujem duge noge, plava kosa, mislim sve pohvale svakako, ona je i dalje velika zvezda. Ovom prilikom bi je pozdravila, ali eto, rodbinske veze nemamo, nažalost. Helen već godinama gradi manekensku karijeru u inostranstvu. Počela je sa 13 godina na izboru za elite model look takmičenju u Srbiji, a već sa 15 prvi put je otputovala u Pariz. Sada živi na relaciji Pariz-London i jedna je od retkih manekenki koja je iskreno govorila o teškoćama sa kojima se svaki model suočava na početku bavljanja ovim naizgled glamuroznim poslom. Prostor od 20 kvadrata gde je smešteno uglavnom 5 ili 6 modela i delimo eto, taj prostor kako znamo i umemo, to su kreveti na sprat, u nekim trenucima i spavanje na dušeku na podu. To je prostor koji je nama jedini dom koji tada imamo i odatle to je prva stanica sa koje dalje idemo na castinge, jurimo posao neki, jurimo životne šanse. Zavist je sastavni deo suživota sa drugima nekenkama, jer se sve bore za iste poslove, pa se njoj dešavalo da je u tim stanovima cimerke kradu stvari. Jednom joj je čak angažman na nedelji mode u poslednjem krugu selekcije preoteo muškarac, jer su te godine u modi bili transrodni modeli. Sledeće su bile devojke sa kratkom kosom, a ove lepotice sa oblinama. Bez obzira na to, Helen ne pristaje da se menja pred zahtevima modne industrije. Dešavalo mi se par puta, recimo, aha, ofarbat ćemo te u tu i tu boju i skratit ćemo ti kosu tako i tako. I ja sam mi lepa, nećete. Ja se izvinjam, ali nećete. Iz razloga što bi tada izgubila taj neki svoj identitet koji je stvorio i izgradio sve ovo što sam ja do sada, posle silnih poslova. Sa kilogramima nikad nije imala problema, iako uživa u sarmi kad dođe kući, kaže da je spasava to što uopšte ne voli slatkiše. Pored manekenske karijere, Helen gradi i akademsku. Trenutno je na 4. godini studije ekonomije, a upravo je završila svoju prvu aplikaciju pod nazivom Beauty Pass, koju je radila na osnovu sopstvenih iskustava iz modne industrije. Kao socijalna mreža povezuje ljude iz sveta mode sa mestima za izlaske. U smislu, pomaže mladim ljudima da u nekim satnicama imaju besplatne ručkove, besplatne kafe, besplatne stvari koje pomažu opet mladim ljudima u svetu mode da prežive taj težak život, jer sam baš iskusila koliko je teško i koliko novca treba živeti u tim velikim gradovima. Planira do kraja godine da diplomira, a onda i da upiše master, mada veruje da će se još godinama baviti manekenstvom, jer je primetan trend da manekenke u svetu sve kasnije odlaze u penziju. Za Mondo TV, Marija Atanasković.